Ja znam njegove priče o Džudi, tako da pretpostavljam, on kad kaže Džuda i Božo Mišić, to je kao kad je rekao ne znam šta. Tako da on je bio vezan za njih i to znam, čitao sam i neke zapisnike. On je vodio i zapisnik i bio sekretar i ne znam šta sve. Tako da kad pominja Džudu, sećam se i moja majka u Džuda Apoteka, u Božo Mišić, to je nekako iz njih izlazilo strašno poštovanje. Pa ne samo zbog toga što je Džuda bio donator nekakav. Ne, kao ljudi. Kao ljudi. Tako je. Kao intelektualci na kraju. Tako je. Jer u Pirotu nije najvjerovatnije bilo mnogo intelektualci. Ja pokušavam uz vašu pomoć da ovim mladim generacijama upravo to kažem. Kako su ljudi poštovali, koliko su volili, koliko su na direktan način bili vezani za ljude, za Pirot, emocija. Nije bilo tu nečega što je moglo bude drugačije. Dajte mi to. A nema šta da ti dam, jasno je da, da je bilo malo intelektualaca u Pirotu, jer pogledaj, u to vreme, na primjer, ili tih ranih godina, da se ženska deca nisu se školovala. Da. Tu je bilo zabranjeno se, ili zabranjeno ili nije bilo tradicija, ja bih ga znao kako, tako da nije bilo ženskih učenika, učenica gimnazije, na primjer. Nego tu je bilo uglavnom muškarac. I tu se tačno zna koja je devojka prva bila učenica. Ovdje ja ne mogu da se sjećam i da se sjetim ko je to bio. Mm-hmm. Ali tako je bilo. Tako da je iz tih razloga bilo malo intelektualaca i oni su uživali poverenje i poštovanje na kraju krajeva svih ostalih Piroćanaca. A u Pirotu je bilo mnogo tih trgovaca, bilo je zanatlija i tako dalje, znači trgovačko-zanatlijski grad. Ali to su bili izuzetno cenjeni ljudi. Cenjeni? Kaže Pirot, trgovac od zanatlija, to je bilo u stani i pokloni su. Pa nego. Imali su svoje, kako se ih zvali? A Slafe su imali neka, šta znam, ta udruženja. Te pomoćnike, da, čirake, kako se ih zvali. Da.